Pozdrav dragi prijatelji, nadam se svi dobro, danas je jedan novi video, kao što po tajtlu možete da kažete, danas radimo video o tetovažama. Kao što svi znate ili većina vas zna, ja imam dve tetovaže. Prva tetovaža je ova ovdje, što znači believe, sa tri tačkice. I imam jednu tetovažu na leđima, to sada ne mogu da vam pokažem. I pošto sam ja rođena u srpskoj porodici, jel te, to je bila katastrofa. Moj otac je vjerojatno jedan preživao to, ali kako se zove, čao tata, pozdrav. Ali ja strašno volim tetovaže i vole bih da imam više, tako da sam danas rešila da radim video da coverujem celo svoj body u tetovažama, da vidim ja kako bi to izgledalo kada bi ja stvarno to uradila, jer meni se to jako mnogo sviđa, ja volim umetnost inače i volim da izrazim sebe na svim mogućim načinima, tako da tetovaže su jedan način na koji ja izražavam svoju kreativnost i svoju uniqueness, kako bi se to reklo na srpskom jeziku. Ja sam kupila dosta ovih tetovaža, koje su temporary tetovaže, tata ne sekiraju se, to su trenutne tetovaže. Luna nije tu i moj brat nije tu, tako da čekat ćemo Lunu sa svim ovim tetovažama na meni, da vidimo kako će ona reagovati. Ja ću joj reći da sam ja to uradila za dan, eto htjela sam, i pošto ona zna koliko ja volim tetovaže i to, tako da vidjet ćemo kako će Luna da reaguje. Evo samo da pokažem, kupila sam različite tetovaže, crno-bele, i kupila sam neke isto i u boji, pa da vidimo šta mi se najviše tu sviđa i šta mi najlepše stoji. Da počnemo, znači te tetovaže su vrlo jednostavne za upotrebu, sve što vam treba je voda, što sam ja ovdje stavila. Inače, prijatelji, ja sam sve ove tetovaže naručila preko interneta na Amazonu, tako da ako je neko bilo ko je zainteresovan, možete naručiti za sebe na Amazon. Najviše mi se svidjela ova devojka. Jer ja inače mnogo volim devojke, tako da, mislim, inače mnogo volim devojke, volim devojke sa tetovažama i to. Tako da ćemo prvo ovo da uradimo, odlepimo ovo. I ja ću to na svojoj ruci, moja ruka je mala, nadam se da to može da stane. Lijepo, ju. Ćemo mi to da vidimo. Tako mi to, da vidimo kako će to da izgleda. Prvi put ovo radim, nisam radila ovakve tetovaže od kada sam bila dete. Inače, prave tetovaže bole, ove ne, tako da je to jedna od stvari. Ne znam da li se situacija u Srbiji promijenila što se tiče tetovaža, međutim kada sam ja radila svoje tetovaže, to je dan danas bila kao neka tabu tema. Tabu tema imati tetovaže. Ja sam se trudila da, kako se zove, da moje tetovaže budu lako da se skriju zbog posla. Nadam se da sam ja to nešto uspjela. Vidjet ćemo. Boom! Šta kažete, prijatelji? Wow! Oh my god! Super izgleda! Baš mi se sviđa, idemo dalje. Znači, završit ćemo prvo tu ruku, pa ćemo onda mi da nastavimo dalje. Evo uzet ćemo jednu škorpiju. Pozdrav za sve škorpije u horoskopu. Vi ste jako divni. Uzet ćemo jednu škorpiju, to ovo crno. I stavit ćemo je ovdje. Znači, ja stavim to tu.
Znači, ja sam oduševljena. Vidite, super, ali nešto mi tu fali, fali mi ovdje i ovdje moramo da uradimo nešto, tako da ćemo mi to sad da smislimo. Evo imamo ovu tetovažu. Jo, ne znam koja mi se tetovaža više sviđa, prijatelji, ja sam oduševljena. Najviše mi sviđa ove ruže, ja mislim. Luna će se oduševiti. Eto, sad imamo i tu sugar skull. Idemo dalje. Ovu devojku sam ja htjela negdje, ali ne znam, evo možda ću ovdje da je stavim ovu devojku. Ili možda ću to na nozi. A s ovo, a gdje ću s ovo, jel Bože, jedan s to tetovažu, ne znam gdje ću što. Evo, možda ćemo ovu tetovažu da zalepimo ovdje. Evo, ta ruka je skoro, skoro cijela. Idemo dalje. Ovo je, odužit ćemo te. Možda ćemo evo ovdje nekog, zalijepit ćemo nekog retiriće, ja mislim. Ili možda, ne, ovo ću da stavim krunu sebi. Sada ću da vam pokažem samo trenutak. Ovo je znači tetovaža za lice. I zalijepit ćemo mi to. Ovako vidite, i to ću ja ovdje. Da budem baš princeva. Da li ja to vidim? Ju. Ništa ne vidim pred. Šta radim? Da li je to uspjelo? Vidite kako je lijepo. E tako, prijatelji, tako sam se ja istetovirala cijelo svoje tijelo. Nadam se da vam se sviđaju sve moje tetovaže. Ja sam oduševljena. I, što vam pokažem? Prijatelji, ako volite tetovaže i želite da se tetovirate, ali vaši roditelji vam ne dozvoljavaju to ili posao ili bilo što, kupite ove temporary tetovaže i probajte kako bi to vama izgledalo. Tako, ja sam oduševljena i neću ovo da skidam i od 24 sata. I
Nadam se da će iznenaditi mnoge ljude, uključujući Lunu. Pozdrav za sve vas, vidimo se, ćao!